Poštovani gledalci, evo nas opet u studiju. Nastavljamo razgovor sa Markom Bastaćem, predsjednikom Skupštine opštine Stari Grad. I uprkos histeriji agresivne manjine, kako kaže zamenik gradonačelnika Goran Vesić, grad je odlučen u nameri da izgradi žičaru na Kalemegdanu. Međutim, Marko Bastać kaže da će najaviti otpor ovoj ideji. Gospodine Bastić, dobro jutro i dobrodošli. Da li je ovo ideja ili odluk? Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa kao i do sada i prvi put kad je najavljena izgradnja žičare, iako večiti zamenik Vesić Goran voli da kaže da je to gondola, to je najobičnija žičara, do toga neće doći kao i prethodni put kada smo 40 dana dežurali na Kalemegdanu i ovog puta ćemo ga sprečiti. Dobro, ali što želim da pitam? Želim da pitam da li je odluka, da kažem, definitivna i da samo treba da se krene na izgradnju žičare ili je ovo i dalje negde ideje da se izgradi žičare? U fazi ideje, ali mislim da on sad namerno ubacuje to kao ideju, ponovo oživljava da bi skrenuo pažnju sa Trga Republike i to je potpuno jasno jer pokušava pažnju potpuno da odvuče na drugu stranu zbog kolapsa koji je napravio na samom Trgu Republike. Na Trgu Republike danas je sve ponovo zatvoreno, dakle ne ide saobraćaj, iako je on najavio da neće biti zaustavljanje saobraćaja. Ti radnici danas prestažu sve te kocke koje su već složili i pompezno otvorili taj Trg Republike i sada već po gradu se priča jedna priča da su kocke tako napravljene da ih na svakih 7 do 10 dana valja okrenuti na drugu stranu. Tako da ćemo na svakih 7 do 10 dana nakon puštenja u rad morati da okrećemo kocke na tu drugu stranu. Jasno, to su kocke koje se okreću. Pa kocke koje, dakle, prva, ajde kažem, prezentacija tih kocki je ta kaldrma koja je reljefna, koja je već posle 10 dana propala, nakon toga su krenuli ovu rekonstrukciju. Oni su jedan deo koji su okrenuli već došli do problema jer je i ova nova kocka propala i zato ide ta priča da na svakih 7 do 10 dana valja okretati na novu stranu tu kocku. Dobro, ali evo kada već pričamo o tome, videli smo i priloge na nekim televizijama da je reč o najkvalitetnijem mogućem kamenu i da je spomenik na Avali sagrađen od tog kamena. Sada pokazalo se da baš i nije dobar i za saobraćaj. Pa još uvek nismo uspeli da utvrdimo odakle je kamen. Dakle, prvi put je Vesić Goran rekao da je to najkvalitetniji slovenački kamen. Onda mu se u tim izjavama koliko je to dobar kamen pridružio i Vučić Aleksandar koji je rekao da će te kocke biti večne. Međutim, mi smo utvrdili već nakon 10 dana da su to kocke koje dolaze iz kog, ko zna kog kamenoloma i zato mi javno uvek postavljamo pitanje koji tačno kum Vučić Aleksandra je nabavio te kocke i čija je firma preko koje su nabavili same kocke na Trgu Republike. Sada se pojavljuje ta priča da je to iz Jablaničkog okruga nabavljeno, ali naravno sve dok se ne pokažu knjige nadzora, sve dok ne utvrdimo ko je stavio svoj potpis za tu krađu, za sve te besmislene preskupe i štetne radove u Beogradu, nećemo moći. Pa zato što oni kriju to. Zato što taj Trg Republike će izaći na preko 10 miliona evra na kraju. Po našim procenama, sve ono što je urađeno od Trgu Republike može košta do 3 miliona evra. Dakle, između 3 i 10 miliona evra je jako velika razlika. Dobro, dakle, vi ne možete da nam kažete odakle je ta kocka nabavljena? Ne, ja znam odakle je kocka nabavljena, znam čak i koji kum Vučić Aleksandra je
nabavio te kocke, ali nekad je potrebno držati malo tu tenziju i bilo bi glupo da ja danas izađem i da kažem... Zbog čega bi bilo glupo, pa recite? Bilo bi glupo, ja znam ko je, ali ja samo hoću da vidim koliko će se oni znojiti i nervirati zbog činjenice da ja znam, a da će oni kad tad morati da kažu. Vi sada nećete da nam kažete, a znate ko stoji iza toga, a sa druge strane mi o kvalitetu gradnje Beograda zaista malo znamo. Jedino što smo mogli da vidimo jeste prilog na jednoj od televizije sa nacionalnom frekvencijom gde se kaže da je to kocka koja je izuzetno kvalitetna i to je to. Tu se sve završava. Više niko ne priča o kvalitetu, dakle nijedna televizija sa nacionalnom frekvencijom nije izveštavala o tome šta se dešava na tom Trgu Republike, osim da će to biti Trg Republike koji će biti ponos ovog grada i Trg Republike koji čekamo već 150 godina da se rekonstruiše. Dobro, o kakvoj kocki je reč? Odakle, iz kog kamenoloma znate? Dakle, ova kocka je nabavljena iz Jablaničkog okruga koja je stigla tamo direktno iz Kine. Iz Kine? Da. Dakle, nije naš kamen, kao što predstavlja. Ali ga je uvezla jedna domaća firma. Koja firma? Pa to je ono što ja pokušavam da nateram gradske vlasti da počnu konačno da pričaju i da otkriju pravu istinu kada budu pokazali knjige nadzora, a doći ćemo do njih pre ili kasnije, bit će potpuno jasno koliko se ko ugradio u tom poslu i ko je u stvari ta osoba koja nabavlja i popločava ceo Beograd, a sve je počelo još pre nekoliko godina na Vračaru, pa je onda krenulo se širi po ostatku Beograda, najveći deo na Starom gradu i iz tog razloga samo želim da prvo oni kažu čije je firma i kako... Dobro, znate, dobro da nam neće reći... Hoće reći će... Zbog čega? Hoće reći će, jer će prvi zahtev biti državna revizija koja će morati da ispita posao na Trgu Republike i kad dođe državni revizor, onda će već biti potpuno drugačija situacija. Dobro, šta hoćete da nam kažete? Da je jedan od kumova predsjednika Srbije vlasnik te firme koja je uvezla kamen iz Kine. A ne vodi se on zvanično da je vlasnik, ali je povezano lice sa firmom i vrlo jasno da on stoji iza toga i da su kocke nabavljene iz Kine, ajde da kažem, prepakovane da izgledaju kao da su iz Jablaničkog okruga. U tom kamenolomu u Jablaničkom okrugu, skoro kao original, ne postoje takve kocke, odjednom su se pojavile za potrebe Trga Republike. Dobro, oni će reći, pa dobro, evo, nije vlasnik moj kum i kakve veze ima sada, ko je vlasnik, šta sad to znači. Vrlo je lako dokazati, lako je dokazati, ovde pričamo sad konkretno o ovim kockama koji idu preko dela gde je saobraćaj koji su oni isto tako hteli da ukinu na Trgu Republike, pa smo konstantnim blokadama radova uspeli da se izborimo da se vrati saobraćaj. Takođe zanimljiva je činjenica i čija je firma za sečenje ploče na onom pešačkom delu Trga Republike, jer postoji, pa to su sve pitanja koje ja postavljam vlasti. Ja sad koristim jednu nezavisnu televiziju da pitam ovu vlast čije su to firme, jer postoji samo jedna firma koja može da seče te ploče na Trgu Republike, a osnovana je nakon što je počela rekonstrukcija Trga Republike, nakon što je usvojena konkursna dokumentacija, nakon što su oni dobili posao, tek nakon toga je neko osnovao firmu u Srbiji za sečenje takvih ploče, jer do tog momenta nije postojala takva firma. Pa sličan scenario i kao za kićenje novogodišnje rasvete, ali da? Upravo tako. I nabor, naravno, nabavku iste. Upravo tako. Dobro, kada govorimo o Trgu Republike, kakva je situacija danas, kako vam izgleda, kada će radovi biti ponovo završeni? Pa radovi, ponome što je večiti zamenik Vesić Goran, kada ga je neko naterao jednog jutra oko 6 ujutru,
kada ima jako malo prolaznika, pa je tada najbezbedniji da se šeta preko Trga Republike, se pojavio i rekao da on to neće više tolerisati, takve greške, i da on nema nikakav problem i 100 puta da ih vrati. Im je dao rok od 35 do 40 dana da presluže sve te kocke. Oni sada rade, ali kao što sam rekao, potrebno je na svakih 7 do 10 dana okretati na drugu stranu da bi to funkcionisalo. Sam Trg Republike je po idejnom projektu koji je izabrao grad Beograd na konkursu, bez da je jednog trenutka pitao struku, građane, najmanje bitno da li su pitali opštinu Stari Grad šta misli, odabrao rešenje konkursno koje predviđa prostran trg bez žardinjera, bez mobilijara, dakle potpuno pustoš, i bez kompletnog saobraćaja na Trgu Republike. I mogli smo pre nekoliko dana pročitamo izjavu ljudi koji su pobedili na samom konkursu da sam projekat nije ispoštovan do kraja jer je vraćen saobraćaj. Iako gradska vlast sve vreme tvrdi da nikad nisu ni planirali da ukinu saobraćaj. Dakle, dosta histerične izjave večitog zamenika Vesić Gorana, ali navikli smo na to. Dobro, dakle, sada se međusobno optužujete za histeriju, ali o tom ćemo nešto kako. Ne, ja samo koristim izraz njegov, pošto je on nazvao nas kao histeričnu manjinu, kao što i Vučić Aleksandar rekao da vas i 5 miliona neće vam ispuniti ni jedan zahtev, onda sam ga gledao pre 2 dana kad je rekao, pa ispunit ćemo sve zahteve opoziciji. Šta god treba, sve ćemo da ispunimo. Samo da idete na izbore. E sad da se vratim na ovaj deo, tako da to šta oni pričaju, oni jedino ne lažu kako se zovu i prezivaju. Sve ostalo je apsolutna laž i to ljudi moraju znaju i stalno je potrebno ponavljati sve njihove laži. Dakle, od toga, od samog idejnog rešenja da Trg Republike bude potpuno jedna prazna površina na kojoj nema ničega, ova gradska vlast je uspela sebe da pobedi, pa je rekla da će imati stalno neki bogat kulturno-umetnički program na Trgu Republike. Kada vam to neko kaže za Trg Republike, vi pomislite, stvarno će se tu dešavati nešto bitno i značajno. Zbog oni, naravno, Narodnog muzeja. Pa, muzej i Narodnog pozorišta, dobro. Mislim, i onda ide. Smo imali šta? A onda jedno veče održan koncert jedne gospođe koja se zove Cakana, koja je pevala pa sigurno jedno sat i po vremena na tom Trgu Republike, ali nije pevala tako što je ona stala na Trg Republike pa pevala, njoj su doneli čak i binu. Pa je neko doneo i stolice. Pa je tu napravljen čitav performans da bi na kraju njenog koncerta bio ispaljen veliki vatromet. Da li smo mi, kao građani Beograda i Srbije, toliko kažnjeni od ove bahate, nestručne i korumpirane gradske vlasti, da nam predstavlja Cakanu kao bogat kulturno-umetnički program? Mislim da zaista nije, kako bih vam rekla, nije sada da ne ulazimo u repertoar i tako dalje. Mislite, o ukusima ne treba raspravljati? Ne, nego zaista mislim da je moglo i kako vam kažem, da je reč o pristojnoj pevačici, ali radi se o tome da je bio održan mis. Pa prosto... Je li tako? Neka organizacija, nešto tipa mis Beograda ili takva manifestacija. Kada u isto vreme imate opersku predstavu Carmen u Narodnom pozorištu, a nekoliko metara odatle peva Cakana, mislim da to nije prikladno. Mislim, prosto ja to već ne mogu da razumijem. Ako neko može, razumijem, super. Dobro, da li je kulturno-umetnički program izbor za mis? Pa svakako nije na toj lokaciji. Dakle, postoji mesto gde se održava izbor za mis. Ukoliko je potrebno da se održava na otvorenom, svakako postoje neke druge lokacije, ali ne bi se ništa od toga dešavalo na Trgu Republike da vlast nije shvatila kakav problem je napravila i da su prosto uhvaćeni u krađi.
iako kad bude padala ova gradska vlast, kad ih budemo smenili, pašće zbog Trga Republike. I oni to znaju. I to je potpuno jasno onog momenta kolika je šteta napravljena kada Vučić Aleksandar mora da izađe na televiziju sa nacionalnom frekvencijom i da brani Vesić Gorana zbog radova na Trgu Republike. E kad on mora da sanira štetu, onda vam jasno koliki je to problem. Hajde samo da i pomenemo ono što se dešavalo od petka pa i narednih dana, a i verujem i da i danas neki naši sugrađani u 27. marta i dalje nemaju, pardon, interneta i imamo... Ma nemaju vodu. I vodu. Postoje ljudi koji još uvek nemaju vodu, meni su se danas javili ljudi koji žive na višim spratovima u 27. marta i okolnim ulicama, koji još uvek nemaju vodu, evo, od petka. Pa znate šta je problem? Niko nije uspeo da potopi jedan deo grada za tako kratko vreme. To šta smo mi mogli da vidimo u petak, vam je slika i prilika nestručne, bahate i korumpirane gradske vlasti. A da li znamo šta se tačno dogodilo? Pa znamo, ti radovi su trebali se završiti pre dva meseca. Dobro. I ti radovi kasne, jer oni još uvek nisu zamenili sve vodovodne cevi. E sad, ako je rok trajanja kocke na Trgu Republike 10 dana i da posle 10 dana vidimo u šta je bačeno 10 miliona evra, onda imamo 27. marta ulicu gde vidimo kako su oni pobedili sami sebe u nesposobnosti, jer su uspeli da unište ulicu koju su rekonstruisali pre nego što su je završili. A u isto vreme, kada je pukla cev, Vesić Goran se na proslavi ljubio sa Željkom Mitrovićem. I to vam je to. To vam je to. Dakle, oni su u petak otišli svi na proslavu. I niko nije upravljao gradom. I pukla je cev, njima je bilo potrebno do subote ujutru da zaustave vodu. Dok se on ljubio sa Željkom Mitrovićem. Zbog čega je pukla cev? Pukla je cev zato što su angažovali ko zna koga da izvodi te radove. Dakle, oni svuda predstavljaju kao renomiranu firmu Štrabag, koji izvodi sve ove radove. Na kraju se ispostavi da Štrabag u Srbiji posluje na taj način da ih je Ministarstvo rada uhvatilo 42 puta sa neprijavljenim radnicima. Ako Štrabag ne prijavi radnike, ko zna koga oni dovode u stvari na ta gradilišta. I nakon što je došlo do te poplove, smo mogli da vidimo kad je otišla voda šta se sve dešava dole. Koliko su oni nestručni da oni ne znaju šta treba da urade. I zato propada ovaj grad. I nije ovo elementarna nepogoda kako je oni predstavljaju. Oni su ta elementarna nepogoda koja pokušava da rekonstruiše ovaj grad, a u stvari ga uništavaju. E sada, uz izgovor čuli smo da se havarije dešavaju. Jeste, da, dešavaju se, ali se i rešavaju. I to efikasno i brzo i tako dalje. I sigurno ne u... Mislim, ovo je na nivou skandala, zar ne složit ćete se sa mnom? Jeste, tako je. E sada, moramo da primetimo da su neke lokacije poprilično zapuštene i da se jako sporo i neuredno radi. I šta hoću da vam kažem, ne znam da li ste primetili, evo konkretno kod mene u Dimitrija Tucovića, raskupane su dve rupe zbog pucanja cevi i, u stvari ne, više, i u Čingrinoj je treća i četvrta, ukoliko se ne varam, stoje mesecima. Za rupu, konkretno u mojoj ulici, gde sam probušila gumu, sam zvala još pre 5-6 meseci javno preduzeće da to se zakrpe, međutim, naravno da ih nema i tako dalje i tako dalje. Onda imamo na Kalemegdanu situaciju, ne znam da li ste šetali skorije, već nekoliko meseci stoji također kocka i to tako sve stoji razbacano, onda materijal od radova stoji razbacan mesecima, dakle, iz nedelju u nedelju idem da prošetam i uvek isto, da
li će to neko skloniti? Da li mislite da možda nemaju dovoljno radnika ili o čemu se radi? Ne, ili... nije stvar u tome da li imaju dovoljno radnika ili ne. Ukoliko žele nešto da završe, oni će to završiti na vreme. Tokom praćenja samih radova na Trgu Republike nismo mogli da vidimo više od 10 radnika. Znate koliko radnika danas radi na Trgu Republike? Koliko? Koliko preslaže ove kocke? Koliko? 50. Dobro, sad ne odgovaram vam ni 10, ni 50. Ne, ja samo kažem, zašto tih 50 radnika nije radilo od početka? Zašto je morao rok za izvođenje radova da bude 420 dana? A znate zašto? Zašto je potrebno da se vidi kako se Beograd gradi. Ali gradi se samo prvi dan. Odnosno, uništava se prvi dan kad se raskopaju ulice. A onda se to ostavi tako da bi vi prividno mislili kako ova gradska vlast toliko radi. I zato imate toliko bagira i toliko otvorenih gradilišta na kojima nakon prvog ili drugog dana ne možete videti ni jednog radnika. I zato mesecima stoje sve te rupe, zato mesecima postoje razni krateri koji su obeleženi tako da vama izgleda kao da će svakog dana neko doći da popravi to. I onda ste srećni kada posle 6 meseci neko dođe i zakrpi rupu. Pa da li je to normalno? Da li je normalno da u 27. marta imate raskopanu celu ulicu, a radi se samo 1/3? Majstori uporno rade samo 1/3. A što ste morali raskopavate sve u isto vreme? Mogli ste raditi segment po segment. Tako ne bi doveli do saobraćajnog kolapsa. Jasno, a sad pomenuli ste firmu Štrabak. Da li mislite da ona u povlašćenom položaju i da li ona obavlja većinu svakako ovih poslova u glavnom gradu? Svakako da jeste u povlašćenom položaju, pošto u celoj Srbiji Štrabak izvodi sve radove, onaj ko putuje po Srbiji može primetiti da li su magistralni putevi ili autoput, gde god da se isključite, gde god da stanete, a da se izvode neki radovi, izvodi ih Štrabak. I sad, kako je rađena sama tenderska dokumentacija svuda po Srbiji, to već ne znam, ali sam potpuno siguran da ova vlast koristi Štrabak kao neku vrstu državnog projekta, odnosno državne firme, preko koje ispumpava novac iz budžeta, preko koje koristi same tenderske uslove, jer je to jaka firma koja ima ne znam koliko hiljada radnika svuda po Evropi, da može iz konkurenciji da izbaci sve domaće firme. Jasno, a ste sigurni da, dakle, sigurni ste da oni obavljaju većinu poslova? Većinu poslova, pa mislim... I zato se ne stiže i zato se radi malo, kako bih rekla, neuredno. Tako je. Ako mogu da upotrebim taj izraz, a opet sa druge strane javno preduzeće Beograd put... Ne postoji. Kako to mislite, ne postoji? Kao da ne postoji. Nisam video radnika Beograd puta... Pa sigurno godinu i po dana. Ja samo vidim Štrabak svuda. Ne bi me iznenadilo da Beograd put kao podizvođača angažuje Štrabak. E to bi onda tek bio skandal. A Beograd put već u svojoj istoriji poslednjih 4-5 godina ima mnogo primera kada ima mehanizaciju i radnike za određeni posao, bukvalno slobodne, da ne obavljaju oni taj posao, već provode javnu nabavku i angažuju podizvođača. A čisto korupcija i krađa. A opet sa druge strane, građani moraju da, pa ne znam, urade neke nemoguće stvari, ne bi li se zakrpile. Građani moraju da se bore sa svima nama. Dakle, potrebno je mnogo truda da bi skinuli ovu bahatu, nestručnu i korumpiranu gradsku vlast. Iz tog razloga je potreban mnogo veći otpor, mnogo više građanske neposlušnosti i treba uraditi bukvalno sve kako bi ogolili ovaj sistem. Mi smo juče odneli
ispred predsjedništva Vučića Aleksandru. Mogu samo da vas prekinem, samo na trenutak, zato što sam upravo o toj temi pričala i sa prethodnim gostima, želim da vas pitam. Dakle, nezadovoljstvo je veliko, ja bih voljela da nam se uključi neki gledalac, a posebno ukoliko ima kablovsku televiziju upravo iz centra grada gde je došlo do pucanja cevi i da nam kaže svoje utiske o celom događaju. Dakle, pričali smo o tome koliko je to, da kažem, veliki skandal i veliki problem i šta se sve dešava u gradu Beogradu i koliko Beograđani zaista trpe, ali neverovatno. I opet nekako nema te energije, dakle nema velikog otpora, nema ljudi na, ne mogu da kažem da nema, ima, ali zaista nema velikog otpora i nema velikog protesta u Beogradu. Mislim da je sve veći i veći broj ljudi koji nakon letnje pauze se pridružuju subotom i evidentno je svako ko dođe subotom može primetiti da ima sve više i više ljudi. Postoji otpor, teško je ljude probuditi, sve ljude, kada ste ih doveli bukvalno do prosečkog štapa. Između toga kako će da prežive do kraja meseca i toga da li će da odu subotom na protest, preće razmišljati o tom preživljavanju. E, za to je kriva ova vlast koja nas je dovela bukvalno do prosečkog štapa. Šta sam hteo kažem po pitanju same građanske neposlušnosti i onoga kako se ljudi u stvari bude da se suprotstave ovom sistemu. Mi svaki put kad smo se suprotstavili ovom sistemu, mi smo ih pobedili. Juče smo u stvari imali jednu pokaznu vežbu gde smo izvadili dve ture po 28 kocki ovih koje obrću na svakih 7 do 10 dana sa Trga Republike i prvih 28 kocki smo odneli ispred predsjedništva Srbije i poklonili ih Vučiću Aleksandru. Zbog čega 28? Sa porukom Goran ti je lopov. A nakon toga drugih 28 kocki smo odneli Vesić Goranu ispred njegovog stana i ostavili mu poruku Vesiću lopove. Ako Vučić Aleksandru nije jasno da treba se otarasi što pre Vesić Gorana, onda je on u velikom problemu. Jer ili ne sme da ga smeni, ili Vesić Goran radi toliko bitan posao Srpsku naprednu stranku, ili postoji nešto treće. Možda postoji u odgovoru tih 28 puta većih iznosa nego realne cene. Marko, da li mi zaista mislite da ukoliko se bude smenio zamenik gradonačelnika da će se rešiti mnoge probleme? Hoće, pošto... Hoće. Sad ću vam kažem zašto. Zašto? Pa zato što Vesić Goran jedini kontroliše situaciju u gradu Beogradu. Jedini se on pita oko svih stvari koje se rade i dešavaju u gradu Beogradu. Ukoliko Vesić Goran ne izvodi sve te radove i ne daje naloge, to znači da je Beograd prepušten sam sebi. Dobro. Što svakako je bolja opcija nego da Vesić Goran odlučuje i da on izvodi sve ove radove. Dakle, bolje da prepustimo Beograd samom sebi, da prepustimo Beograd stručnim ljudima koji su zaposleni u gradskoj upravi, a ima ih koji nisu partijski funkcioneri, nego da on pravi haos svakog dana. Evo da čujemo šta naš gledalac ima da kaže. Dobro jutro ili dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Nažalost, nemamo. Alo. E, čujemo se. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Nisam u programu. Jeste, u programu ste, čujemo se. Dobar dan, izvolite. Pa imam komentar na ovu cev u 27. marta. Izvolite. Kad me čujete? Čujemo vas, drago mi je da ste nas pozvali, recite šta ste želeli. Između ostalog, u stručnom smislu, dobro, malo pre gospodin objasnio da
je cela ulica, a trećine se radi. Sam taj ugao je jedna nestvarna stvar koju je najbolje ocenila gospođa Nadežda Gače. Ona je objasnila da nije se obratila ni gospodinu Aleksandru Vučiću, a još manje Vesiću, nego gospodu Bogu ili Svetom Petru, izvinjam se, možda grešim, i tvrdi da sve one stvari koje su se desile, one ženice u rupi koji taj Vučić koji sve zna i sve govori, nije primetio, nego je primetio WC Palminu u njivi, i da ne pričamo o ovom gospodinu na stolovima što igra, a gospođa je polustručno objasnila da je nemoguće da je cevod Fi 70, odnosno 7, da tek tako pukne. I misli da je to neko nestručnim radom jutarnjim polomio tu cev. Niko o tome ne želi i neće da priča. Prešao bi na jednu drugu temu, ako mogu, molim. Izvolite. Sekundu. Možete, izvolite. A to je objava gospodina Vučića da ministar ne mora da bude školovan čovek, može i osnovnu. A gospodin naš predsjednik ili vaš Šajmo je to je uradio i Kaligula kada je konja proglasio u senatora. Eto, to bi to bilo s moje strane. Jasno, hvala vam mnogo što ste se javili. Dakle, evo, čuli smo i šta gledalac takođe ima da kaže, odnosno da sumnja, a svi mi sumnjamo, ali opet ne možemo znati da li je nestručnošću probušena, odnosno cev izazvala havariju. Ja ništa stručno nisam video od ove gradske vlasti. Da li je slučajno ili nestručno, sad više nije bitno, grad je potpuno uništen, devastiran, imao takav saobraćeni kolaps da to nije normalno. Troše se nenormalni iznosi novca za rekonstrukciju stvari koje uopšte ne moraju se rekonstruišu. S druge strane, nikada niko ne obrati pažnju koliko rupa mi imamo po kolovozu i trotoarima. Evo, ja sam rekla, ali taj, nije važno što hoće kaži. Evo, taj novac upotrebite, sredite postojeće rupe. Pa kad sredite postojeće rupe, onda krenite da rekonstruišite neki Trg Republike. Hajde da se, prosto imamo toliko i tema u gradu Beogradu da ne znam šta ćemo pre, ali hajde da se vratimo sada i na to, odnosno da kažemo za žičaru. Dakle, prvo vas je zamenik gradonačelnika optužio da ste histerični, da je reč o histeričnoj manjini, ali zaista, apsolutno svakoga koga pitate u Beogradu da li mu se sviđa ideja o izgradnji žičare, kaže da ne, da bi to apsolutno bilo, da to apsolutno ne bi bilo u redu. Kada ćemo znati da li se nama nešto sviđa ili ne? Da li će, vi ste i organizovali letos jedan referendum, međutim, da li ćete možda organizovati i za žičar? Isto je bilo u okviru izjašnjavanja građana, je bilo pitanje i za izgradnju žičare na Kalemegdanu. I nije on uvredio, u stvari, njega možda ne treba registrovati kao pojavu oko koje treba obraćati pažnju šta više on priča, ali on je pokušao da uvredi u stvari 90% građana Starog Grada koji su vrlo jasno rekli ne izgradnji žičare na Kalemegdanu. On je uvredio ceo Beograd, celu Srbiju. Kalemegdan je nešto što treba čuvamo, a ne da se malo igramo sa njim pa da ga rekonstruišemo kako se nama sviđa. U krajnjem slučaju, taj čovek, Vesić Goran, je rekao: ja sam došao u Beograd da ostavim trag. Pa majstor je ostavio si trag. Ti si postao najveća štetočina u istoriji ovog grada. Najveći rušitelj. Kakvi ratovi. Ti si mnogo više uništio ovaj grad. Tako da,
Nije potrebno novo izjašnjavanje građana, ja sam rekao da on u stvari skreće temu, da nema ništa od izgradnje žičare na Kalemegdanu, znači to je nemoguća misija. Neće naići na otpor od ljudi koji žive na opštini Stari Grad, nego celog Beograda. Mislim da su i oni toga toliko svesni. On sad, kao što sam rekao, pokreće ponovo temu žičaru jer pokušava da skrene pažnju sa Trga Republike. Gde je doživeo debatu. Ako kaže da je histerična manjina protiv izgradnje žičare na Kalemegdanu, da li time vređa i Evropsku organizaciju Evropa Nostra? Evropa, naravno. Koje sve vreme sa nama od početka procesa se bori protiv izgradnje žičara na Kalemegdanu. A ja ne znam ko je Vesić Goran da on govori da li je neko histeričan ili je većina ili manjina. Ja se ne sećam Vesić Gorana u gradskoj kampanji da je on slovio kao kandidat za bilo kakvu funkciju. Jeste bio kandidat za odbornika, ali ne tako visoko pozicioniran. I ne tako da su ga stavljali na bilborde i plakate. Ko je Vesić Goran? Ne treba se bavimo uopšte time šta Vesić Goran kaže. Već ga svakog dana treba sprečiti u svojoj nameri. I ja juče gledam, nakon što smo odneli te kocke ispred njegovog stana, razne funkcionere Srpske napredne stranke koji pričaju da smo mi došli da ga linčujemo. Nismo došli da ga linčujemo, stavili smo ne čak ni ispred zgrade, nego preko puta zgrade te kocke. A ja sad pitam, pošto je njemu ugrožena bezbednost, jer mu se neko pojavio ispred stana, gde je on? Gde se krije? Zašto ide u 6 ujutru na Trg Republike da nešto saopšti? Zašto ne sme nikada da najavi konferenciju za štampu? Zašto u Skupštinu grada ulazi na sporedni ulaz? I zašto izmišljaju kada maltretiraju mesecima ljude koji isto tako ne mogu da uđu u stan, koji nemaju trotoare, koji nemaju vodu u svojim domaćinstvima, preduzetnike u 27. marta koji razmišljaju da zatvore svoje radnje? Šta radi Vesić Goran? Uništava grad. Da li ima još nekih primera na vašima? Da smo pomenuli Kalemegdan, Trg Republike, hajde samo da se podsjetimo i da je bila najavljena rekonstrukcija ulica sve do Kalemegdana, međutim od toga se odustalo. Jeste. Promenili su plan, zbog čega? Promenili su plan jer su shvatili u septembru mesecu, znači ću kažem šta su izjavili, a šta je prava istina. U septembru mesecu su oni shvatili da će biti mnogo turista za Novu godinu, baš u potezu od pijace do Zoološkog vrta kroz Dušanovu ulicu, da li su to i kineski ili bugarski turisti, da će biti mnogo turista u toj ulici, pa da bi bilo glupo da oni to rekonstruišu, jer će turisti tuda da prolaze. To je tako neka besmislena izjava. U stvari su ljudi shvatili da ne mogu da završe ni ovo gde im je prošao rok za izvođenje radova, pa su odustali i ovo prebacili na proleće sledeće godine. Samo želim da ih podsjetim da su sa tom objavom, ta objava je bila, čini mi se, sredinom prošle nedelje, je li tako? Tako je. Ali saobraćena signalizacija o izmenjenom režimu saobraćaja upravo na tom potezu u Cara Dušana i dalje stoji. Pa, eto, ako molim ih da sklone, prosto da možemo da skrenemo levo. Skloniće verovatno negde do proleća sledeće godine kad počnu radove, pa će da naplate uklanjanje te signalizacije, pa će vratiti posle nedelju dana. Isto tako su oni pokušali i sa izmeštanjem fontane na Trgu Nikole Pašića i najavom rekonstrukcije i Trga Nikole Pašića, gde su ovaj privatni arhitekt Vesić Goran Marko Stojičić je odlučio da ukloni fontanu, koja je simbol Beograda. Da, što se dešava po tom pitanju? Na kraju smo najavili da ćemo blokirati i te radove. Vrlo smo im jasno stavili do znanja da će imati veći problem nego Trg Republike, ukoliko krenu da uklanjaju fontanu.
Da bi on nakon toga izašao i rekao, ne, nisam tako mislio, mediji me nisu dobro preneli, mi smo izabrali rešenje koje nema vodu, ali ćemo mi naći način da postoji neki oblik vode. Pa šta ćete bar u jedno nam staviti? Podopad? Ne znam. Neki oblik vode, ima raznih oblika vode. Ali mislim da ni od toga nema ništa, da su to samo njihovi probni baloni. Dobro, dakle, da rezimiramo, fontana na Trgu Republike ostaje. Fontana na Trgu Nikole Pašića će ostati. Trgu Nikole Pašića će ostati. Ulice Cara Dušana i Đorđa Vašingtona, je li tako se... Tako je potez od Đorđa Vašingtona da kroz Dušanovu do tada ušu Kočiuška. Se neće rekonstruisati, samo eto, kažemo, ako nije problem da uklone saobraćajnu signalizaciju koja govori o izmeni saobraćaja, da budem precizna, da sklone o promeni. I ono što jeste bitno je da kažemo da ste u ovoj emisiji ipak izneli neke ozbiljne optužbe koje nismo mogli da čujemo na nekim drugim televizijima u medijima, a to je da kamen koji je postavljen na samom Trgu Republike nije apsolutno iz Jablaničkog okruga, nego je stigao iz Kine pa je prerađen u Jablaničkom okrugu i isporučen na Trg Republike. A firma koja uvozi kamen je bliska... Koja je prodala je... Ne bliska, nego je zapravo jedan od... Pa, jedan od kumova Vučića Aleksandra je vlasnik firme, kao što je jedan od kumova Vučića Aleksandra vlasnik firme koja seče ploče u onom pešačkom delu Knez Mihajlove. Firme koja je otvorena nakon što je počela rekonstrukcija radova. Da li je moguće uraditi bilo kakav posao u ovoj zemlji, a da nisu neke kumovske i bratske veze u pitanju? A to vam je generalno problem što oni samo tako i funkcionišu. Dakle, ovde nikada, dok je ova vlast, nijedan posao neće biti čist. Već će uvek postojati neka doza sumnje. I uvek se ispostavi da postoje neke zakulisne radnje i da su neke ili partijske veze ili bratske, kumovske veze u pitanju i da se tako ispumpava novac iz budžeta što grada Beograda, što Republike Srbije. I samo da rezimiramo, pomenuli smo, dakle, da li sada u ovom trenutku građani 27. marta i okolnih ulica imaju vodu ili ne? Samo oni na nižim spratovima, ovi na višim spratovima nemaju još uvek vodu. Dakle, kao što sam rekao, jutro su mi se javili ljudi koji su potvrdili da još uvek nemaju vodu na od, ne znam, 6. ili 7. sprata na gore, da je pritisak još uvek toliko slab da voda ne može da dođe na gornji spratu. Inače, većem delu starog grada postoji sada voda, ali pritisak toliko slab da je to problematična situacija. Tako da tih objava gradskih funkcionera kako sve funkcioniše i kako vodovod se jutros oglasio da je sve normalizovano i da normalno funkcioniše, nisu pravo. Još jedna lažna informacija. Tako je. Dobro, ja bih zaista volala da se javi neki gledalac i da nam kaže da li zaista imaju vodu ili ne. Ali ono što želim da vas pitam jeste, najavili ste otpor zbog izgradnje žičare, kako ćete... Fizički, kao i uvek do sada. Da, fizički ćemo ih sprečiti ukoliko se pojavi neka mašina, a kažem, nemoguće jer još uvek nemaju ni samu građevinsku dozvolu, dakle oni ne mogu da izađu na teren još uvek da rade, nisu dobili potrebnu dokumentaciju. Ukoliko dobiju građevinsku dozvolu, taj koji im izda građevinsku dozvolu će sigurno odgovarati pred zakonom, mi ćemo ih sprečiti. Tako da sigurno im nećemo dozvoliti da izvode te radove. Dobro, želim samo da ostavimo samo par minuta pred kraj da vas pitam, bili ste aktivni tokom leta, pratili smo sve što ste radili, evo imate sada puno posla zbog najavljenih ovih
rekonstrukcija i ideja, da. Ali želim da vas pitam šta ima novo u opštini Starigrad, to želim da vas pitam i da nam kažete šta rade vaši sukrađani, ih možete obradovati ovih dana. Programi se redovno održavaju, svi besplatni programi opštine Starigrada, ima ih preko 50, trenutno su aktuelni izleti za najstarije sugrađane. Dakle, svake nedelje pošaljemo po 4 ili 5 autobusa na destinacije koje su oni izabrali. Dakle, puštamo potpunu slobodu tim ljudima da sami biraju destinacije. Pored toga imamo, naravno, i programe za najmlađe sugrađane. Dakle, u toku su razni programi koji se tiču opštine Starigrad. Ja sad moram da skrenem pažnju da izašao i novi broj informatora, odnosno opštinskih novina, koje su distribuirane u sve sandučiće na teritoriji opštine Stari Grad, pod naslovom Gde je sad moj Beograd i rekonstrukcija Urbicida. I moram samo da se osvrnem na jedan tekst i da pozovem sve ljude koji žive na opštini Stari Grad da pročitaju najnoviji broj informatora. Oni koji ne žive na opštini Stari Grad mogu na sajtu opštine Stari Grad preuzeti elektronsku verziju. Rađen je intervju sa Tihomirom Stanićem i u jednom delu intervjua se pominje i njegov lični bojkot novopostavljenog VD direktora Atelija 212, koji je postavljen bukvalno preko noći. Čovjek sumnjive biografije i ovde on priča u informatoru Tihomir Stanić o tome na koji način će on bojkotovati novog direktora. Ja sad neću to da otkrivam dok ljudi ne pročitaju, ali evidentno je da će jesen biti jako zanimljiva i da će biti mnogo građanske neposlušnosti, a vi se nemojte iznenaditi kada se prekinu neke pozorišne predstave, kada se prekinu neke bioskopske projekcije, kada se prekinu neke manifestacije, jer ljudi koji se odluče na tu vrstu građanske neposlušnosti ili bojkota ne mogu više da trpe ovo ludilo u kom mi živimo i pozivaju sve ostale da se suprotstavimo jasno i glasno. Dakle, pozvali ste sada na građansku neposlušnost stanovnike Starog Grada ili ste ovo izjavili kao član predsjedništva Stranke Slobode i Pravde? Ovo sam izjavio kao građanin ove zemlje koji je pozvao sve građane ove zemlje koji ne mogu da trpe ovo ludilo u kom živimo, da se jasno i glasno suprotstavimo ovom režimu. Mnogo vam hvala na gostovanju i na razgovoru. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Čuli ste predsjednika Skupštine opštine Stari Grad Marka Bastaća. Sutra koleginica Drina Pešić sa vama. Mi se opet vidimo u sredu. Ostanite uz nas.